Male priče. Andreja i male prijateljice. Jednog toplog jutra sunce se smeškalo kroz krošnje drveća. Andreja je šetala parkom držeći mamu za ruku. Andreja voli prirodu, miris trave, cvijeće u parku, šarenilo latica. Ali najviše od svega voli bubice. One su njeni mali čudesni prijatelji. Dok su se šetale kroz park, Andreja je odjednom potrčala ka obližnjoj klupici. Na drvenoj klupi sedela je bogomoljka, tiha i zelena kao list. Zdravo ti divno stvorence, šapnula je Andreja. Pružila je ruku nežno, kao da nudi mesto na svom dlanu. Bogomoljka ju je pogledala i polako zakoračila. Zvaće te Emi, rekla je tiho sa smeškom. Zeleno biće je sada bilo njen saputnik. Mama, Emi je možda žedna, vruće je. Hajde da je odvedemo do fontane. Koračale su lagano kroz park. Mama, Andreja i Emi na ruci. A onda, hop! Na drugu ruku sletela je bubamara sa crvenim krilima posutim tačkicama. Andreja se nasmijala. Mama, vidi je! Prava mala damica bubamarica. Sad su dve bubice putovale sa njom, kao najslađe gošće. Kod fontane bilo je puno dece. Trčali su, igrali se i uživali u sunčanom danu. Andreja je prišla tiho, čuvala je svoje bubice pažljivo kao kap vode. Spustila je Emi i damicu bubamaricu na ivicu fontane. Popite vode, drugarice moje. Danas je baš topao dan. Njene oči su sijale. Bila je srećna što pomaže drugaricama. Ostala deca su zastala i prišla. Šta to radiš? Pitali su. Andreja je odgovorila. Pomažem im, jer je napolju vruće i možda su žedne. Treba da brinemo jedni o drugima. Deca su se zamislila. Neko je doneo laticu sa vodom, neko je pazio da vetar ne dune prejako. Andreja je pokrenula krug pažnje, krug nežnosti. Mama je gledala Andreju i bila jako ponosna. Moja brižna devojčica, šapnula je. Nekad najveće dobrote stanu na male dlanove. Kap vode za bogomoljku, osmeh za bubamaru i svet postane bolji.